razlog današnjeg okupljanja je put Jovana Mikića, građani mesne zajednice Željeničko naselje. Sazvali su sastanak, znači ovo je treći sastanak po redu sa rukovodstvom mesne zajednice i danas su na sastanak pozvani predstavnici grada, znači direktor direkcije ovde. Pozive smo uputili gradonačelniku grada Subotice, predsedniku skupštine grada i direktoru direkcije za izgradnju grada Subotice, koji je danas sa nama. Pravno što je osvije važno pozdravljam, mi smo direkciju za izgradnju grada. Mi smo već imali jedan sastanak na temu vaše ulice i što se tiče informacije, vjerojatno ste dobili, znači projektnu dokumentaciju urađenu na vašu ulicu i prilike predračunska vrednost za izgradnju na ima oko 18-19 miliona dinara. I što se tiče obaveza direkcije za izgradnju grada, znači da kada ima projektnu dokumentaciju, sada nađe način kako ćemo i isfinansirati, to je naći finansijere za izgradnju te ulice ili bilo koje druge ulice na teritoriju mesne zajednice ili grada Subotice. Ono što je bitno, znači da se zna prvo način finansiranja kako ide, a to je da jedan od načina finansiranja je putem gradskog budžeta, drugi je putem finansijske institucije kao što je Fond za kapitalna ulaganja i treći je jedan od načina kao model u Aleksandru, to je samodoprinos. Što se tiče našeg dosadašnjeg rada, imali smo susret da smo sredstva dobijali iz Fonda za kapitalna ulaganja, to je iz 2010. Ono što mogu da kažem, znači sa ove godine, što se tiče vaše ulice, projektna dokumentacija je urađena, finansijera tražimo i nikakvi razlog nije da se ne krenu izvođenje radova ako se sredstva pronađu. Rekao sam znači na koji model se ona traže i vi imate sve spremno za izgradnju ulice. Čim se dobije finansijer, nađe se sredstva, nikakav problem nije da se krene u radove. Do sada to nije bilo moguće jer nije se znalo ni koliko je potrebno sredstava za bilo koju ulicu ili vašu ulicu ako nije urađena projektna tehnička dokumentacija. Tako da što se tiče generalno direkcije za izgradnju grada, imamo projekte spremne za sve, znači za sve mesne zajednice na teritoriji grada Subotice. Sredstva potražujemo i ono što kažem, ja mogu da kažem ispred direkcije, kada sredstva dobijemo, možemo da krenemo u izgradnju. Koliko to godine, gospodine? 20 godina ponovo ili 30 godina? Pa vidite ovako, ja sam tu malo više od dve godine. Za vašu ulicu je izrađen projekat, do tada nije ni bio urađen projekat. Znači, prošle godine u januaru mesecu je dobila jedna građevinska dozvola. Mi se trudimo da se ulica uradi i da se asfaltira, da se obezbede sredstva. Ali ja ne znam zašto se do sada to niko nije trudio, osim eto nas koji smo mi ovde, koji imamo želju i koji je do sada za dve godine uradila preko 100 projekata za grad Suboticu što se tiče ulica i jednostavno na taj način gledamo da svima pomognemo i da budemo partneri. Tako da meni je drago da ste danas vi tu i da znate pravu istinu što se tiče načina finansiranja i načina budžeta. Normalno u određenim stvarima ja ne mogu da utičem jer jednostavno od mene ne zavisi gradski budžet, niti bilo koji drugi budžet. Mi na osnovu dobijenih i raspoloživih sredstava gledamo se da najjednostavniji i najbolji način se rasporedi sredstva. Ali ovo sada što ste rekli, to nije nikakaj novo, to svakog dana govorite. To smo mi znali i da nije se došli. Vidite, znači šta, ja sam došao ovdje da kažem ono kako jeste. Mi sam došao da lažem. To je preko medija znali. Pa dobro, ali ja vam kažem da do pre godinu dana niste imali projekat, pa moguće da se... Pa svake godine dolaze geometri tamo, prave je normalno skice, ali nikako da dođete rade. Pa jasno, ja vam kažem, ja sad tačno znam koliko se stava teba. Sad mene jedno interese, samo da vas pitam. Da li u ovoj Subotici postoji samo jedna mesna zajednica, a to je Mali Bajmok? Sad je prozivka. Pogledajte, molim. Pogledajte, evo neka kažete. Ko to finansira? Ko to finansira? Odakle projekat, ode finansira. Šta je sa ti Mali Bajmok? Ako treba ambulanta, Mali Bajmok. Ulice, Mali Bajmok. Parking, Mali Bajmok. Sve Mali Bajmok. Pa koliko ima mesec zajednica u Subotici?
šetali. Pa, mislim, evo sad i na prozici. Vi samo treba da znate da, znači, kada pogledamo strukturu rada u protekle dve godine, vidim se da je svaka mesna zajednica zastupljena što se tiče investiranja. Da li je to prozirano? Samo nije zemljeno naselje. Ja vam ne mogu reći ništa drugo, znači, otkad sam ja tu trudio se za svaku mesnu zajednicu. A to je činjenica da je surađen u projekti da se traži način finansiranja. Do sada, na primjer, u maku ove sedmice do sada nije bio ni pripremljen ni jedan projekat. U roku od dve godine pripremljeno 3 do 4 projekte koje vrede preko 40-50 miliona dinara. Znači, jednostavno, ja se pitam zašto do sada nije rađeno. Evo, ja isto mogu da kažem to. Ali objasnite mi, molim vas, kako mali Bajbuk se finansira? Pa ja ne znam odakle se finansira. Pa čekaj, treba li Znači, Direkcija za izgradnju grada ima to odobrena sredstva koja ja moram da pošljem. Sve ostale finansiranje, način finansiranja ostalih vrsta radova nema dodirni tačak. Znači, ako se nešto finansira van Direkcije za izgradnju grada, koji nije unutar mog budžeta, ja mogu samo da kažem da za svaku tu stvar ću imati pripremljen projekt da se ono finansira. Isto tako kao što se finansira bazen se finansira iz republičkih sredstava, tako mogu i jednog dana da se finansiraju sve ostale ulice što se tiče grada. Jedno da se i u ovom životu će još to biti gotovo? Pa vidite, ja za dve ove godine, za ove godine, ove dve godine će biti asfaltirano, to je još preko 80 ulica. Samo još što da kažem. Da li šetalište pravite da se tamo paradiraju ljudi, a ove ljudi da se udave u blatu i u vodu? Mislim, koja je to? Sve na prozniku se gura, palić, radijala. Tude je taj asfalt, tu kod je stao satima. Treba da dođete da vidite postojete kiše. Vaš ovdje će, ja ne kažem da ste vi krivi. Ali to je sramota. Ja kažem, to je sramota. Od 82. godine postoji tehnička dokumentacija, studija izvodljivosti za i teretnu stanicu, ne samo put. Pa, molim vas lepo, 82. sad je 2012. Gdje smo mi? Pa ja se slažem s vama. Pa mislim da dovedite da je pošto pare, to znam. Vi zašto da mi idete prati pare? 30 ulica koje ću... A sad nas smo zezne projekte. U koje ćete uraditi? Od tih 30 ulica, koliko je presvlačenje samo? Vi se pusate u prsa da radite nešto što je već urađeš. Znači, od tih 30 ulica, 50% lupam. 50% već postoje asfalta njima. Vi radite, znači, krpljenje neko, preslačenje. Kažete, vi se služite, nama plastirate polu informacije ili dezinformacije. Prošle godine, preprošle, kad je priča bila, znači imamo ili svakog neko, ima nekog u toj direkciji, bilo je rečeno da su obezbeđena sredstva, urađena je projektna dokumentacija za naš put. I šta se desi na kraju? Krenu partizanski baza da se završava i kaže, samo... Pa će vam kažem, polu informacija ili lažna informacija stiže do nas. Kaže, preusmerena su sredstva za taj put. Tako je. Zašto, gospodo, ne preusmerite sredstva sada iz neke druge mjeste zajednice? Palića, Prozivke, bilo kuda. Vi da ste nama, ne kažem vi u gradu, vi u vladu. Vi da ste rekli nama pre 10 godina, pre 15, ajmo, gospodo, po 100 dinara. 100 dinara mesečno svako domaćinstvo, pa majku mu dosta bi do Mađarske napravljala. Po 100 dinara! Ali ko nama ima da se obrati ovdje? Ko nam je prišao da nam kaže bilo šta? Niko. Znači, ovdje, znači, znači koja je najveća naša mana greška? Što nemamo nikog političara jako u komisiju. Nikoga jako. Nikad, nikad, bravo. Kažemo ga, zato ako treba, znači, i mi ćemo krenuti. Pa ljudi, učer su seljaci došli traktorima u grad, pa izaćemo i mi. Pa ćemo mi blokirati, mi ćemo kući. Ni peska nema. Peska nema. Znači, ne bova. 10 kamiona prođe subotom, pa ti nam prođe moje kuće. 50 kamiona. Veliko 40 tona. 50 kamiona prođe. Ali stvarno nije u redu negde presplačiti nešto što je već urađeno, a mi da imamo do kolena blato. Pa kome smo se trebali? Ja dolazim iz Hajduk Stanka ulice. To je 10 kuća. Mi ne možemo kolica dečija izmurati. Mi ne možemo iz našeg dvorišta izaći. Nemamo kanalizaciju. Jedino ta mala uličica nema kanalizaciju. Pazite, 10 kuća ukupno.
Ima u Šimi Ivića koja je tako urađena da je pola metra ona šahta izdignuta od naše ulice. Kome mi da se obraćamo? Išla sam i u Zavod za urbanizam i geodeziju i tamo se ispostavilo da Hajduk Stanka ulica ne postoji. Da ne postoji, pazite, ja živim u njoj 40 godina. Platila sam sve što je trebalo da se plati. Morate znati svi da doći do jednog projekta nije ni malo lako. Ne zato što ja to tako kažem ili ti mislim, nego jednostavno zato što bilo kom projektu koje treba da ima građevinsku dozvolu učestvuju sva javna preduzeća. Znači od Subotice gasa, vodovoda, kanalizacije, do svih javnih preduzeća koje se nalaze na teritoriji grada Subotice i oni koji su zastupljeni, koji moramo tražiti uslove. Bilo koje javno preduzeće da kaže ne da uslove za jednu ulicu od sada, kažem, na primjer, nema kanalizacije, ne možete se okoliti. Ili ti nije rešeno imovinsko pravno, nije regulisana. To je znači jedan obuhvat koji vi, da bi došli i završili jedan projekat, morate imati sve na jednom mjestu. Mogu ja nešto da kažem? Ajde, napravite nam jedan bazen ko na Prozivci, oni su ovako sve dobili. 5 miliona, treba. Ja sam došao kao direktor direkcije i kažem, imam projektnu dokumentaciju, finansijer se traži. Finansijer traži po ulicama, gde se traži? Gde vi to traži? Znači imate dva mesta, na nivou grada i na nivou pokrajine. Kako vi to tražite? Šta ćete vi uraditi konkretno za ovaj projekat koji je pripremljen? Šta ćete vi kao direkcija uraditi? Šta će grad uraditi ako se tiče prema pokrajine? Šta će sam grad uraditi iz svojih sredstava? Na to što vi kažete da je urađena projektna dokumentacija, kad je urađena? Koje pitanje? Čekajte, je li rađeno pre 2 godine je deo puta asfaltiran? Od Višnjičke do Marike je asfaltirano. Ali šta je s onim starim delom? Jer pazite, kad je asfaltirano od Višnjičke do Marike, onda je bilo reči da će doći do Bračke. Šta je sa tim? Gde je taj projektni? Znači, radi se projekat na projekat, pare na pare. Nas interesuje ono da ko može da da na 20 godina. Nemojte se ljudi, vi ste pravili svoj posao, svaka čast. Znači, 2 godine vas gledam gdje god mogu da vas naći. Gledam na internetu, gledam fondove financijeranja, gledam sve. Gledam gospodina Vučinića, skidam kapu. Vi za slobodnu zonu, vi za taj isti bazen. Naša djeca će ići na taj bazen, nema problema. Ali problem što će naša djeca plaćati ulaznicu za to i proće jako težak put do toga. A od vas očekujemo jedan jedini. Ko može da nađe danas 20 miliona? Ništa više, ništa manje. Kod nas je elementarna nepogoda. Slažete se sami. Možete naći od elementarne nepogode. Da li Vojvodina, da li Srbija? 20 miliona. Ako ne, onda 2 miliona. Parking. Izvucite od njih, brate, 2 miliona. Ne znam koliko građana ovdje je platilo kazne. Ko će ubirati prihod na našem putu kad je... Jer u parking. Subotica traži. Pa ja ne znam, djeca se voze u naši... Nemojte da zovemo firavu saobraćajnu policiju. To je već pitanje bezbjednosti. Željeznica. Oni nisu obnovili onaj put tamo 28 godina. 4 maršrutna voza po 42 kompozicije imate svako već. Gdje je novac? Naftaši. Molim vas, gospodine. Naftaši. Promijenjen je zakon. Skupština opštine vlasništvo sve zemlje. Gdje su donacije od bušenja nafte? Izvolite, pitajte njih. Pesak. Nek ne usmjere svijetu. Nek ne daju Partizanu i Zvijezdu. Neko ovdje je kod nas vanrednu situaciju. Elementarna neka, kako god hoćete. Hajde, da savjetujte nas. Koji fond? Ko može da izdvoji 20 miliona?
Jer ovo je jedina šansa. Jer nas ne tire politika. Nas ne interesuje politika. Nas interesuje kako sljedeće godine od straha da prolazimo taj put. Ja pričam svima, gospodo. Moje dijete ide u gimnaziju. Ja kao roditelj mogu da mu opravdam samo jedan jedini čas kad zakasnim. Poslije toga on ima neopravdan. Ne možem zbog puta proći. 7 negativni ide ocjena drugi. Odličan učenik. Dosta više je poštovanja zakona i prava. Imamo i obaveze. Svi mi plaćamo račune. Ovdje je pitanje samodoprinosa. Gdje je novac iz 82. za samodoprinos? Ajmo naći taj novac. Pokazali smo mesnu zajednicu. Bele dopite asfalte. Vidite, moji ulici su napravili pola ulice i trotoara, mjesto novac. Ova, gospod, da vam kažem. Nek jedan kažem. U svakoj mjestnoj zajednici imate projekte, jel tako? Opet vam kažem, skidam vam kapu. Ja sam u slobodnoj zoni svaki drugi dan. Tamo djeca iz srednje škole treba da ide vidjeti kako je način poslovanja. Svaka čak. Ali, Tesleno naselje ima investiciju prva kasarna. Željezničko naselje, imao si kolektora, sve ništa. Mali Bajmok, slobodna zona. Prozivka, šta reću prozivka? 6 novih zgrada, svaka zgrada je po 1.200.000 eura investicija. Ne znam, ja znam. Šta reći za centar 1? Pa Kinezi plaćaju, brate, 3.000 eura za... Postavi se pitanje financija, ugovori na 100-200 eura. Ovo je stvarno pitanje zakona. Vrlo prosta stvar. Meni kad mehaničar ugradi koji je dio, kažem ja ti ne dam garanciju pošto ideš na čudraški put. Tako je. Kad uzmem kućanski aparat, kaže ne, vama je napon 140 volt. Tačno. Telekom. Telekom da zove sve po crijevo. Ranko Mišković, koordinator. Od 2008. godine. Nema šta, nismo pokušali za ADSL. Ne daj Bože infarkta. 72. je kabel stavljen. Nema da dođe i do Boga stavljena. Znači opet se čeka investicija iz Beograda, Novog Sada. Nas interesuje konkretno. Skupština grada da odvoji novac. Iz kojih će preraspodjela napraviti? Da ih zakilje na izborima, brate, da. Sve jedna politička struktura plaća 1.500 dinara za ovdje što obilaze nas. Izvolite preuzmeti novac. Vrlo proste stvari, nećemo se igrati više komunizma. Ima komunizma više koliko ja znam, tako mi pričaju. Bilo je bolje neki sad. Molim, kolektivna odgovornost i kolektivna neodgovornost. Svi su radili svoj posao. Vi ste odradili svoj posao. Ali pute nema. A ne možemo se tako igrati. Mi od vas očekujemo ko može dobiti novac. Ne očekujemo odgovor od njih. Vi znate svoj posao. Kažem, 2 godine za svaki vaš projekat je potpisao. Od kružnih tokova do slobodne zone. Svaka čast. Ali, opet se politika umješala u vaš rad. Ne može mi niko uvjetiti. Opet ste išli u svaku mjestu zajednicu za kraj izbora. To smo već vidjeli 4 godine. Zato vas molim, recite, ko možete da novac? Dajte mu, opet u utorak sam iskupljan. Možete do utorka da vam date odgovor. Da li je Vojvodina? Idemo u Vojvodinu, da. Nije problem. A nemojte, molim vas, da pravimo evo. Ja vama ne mogu da ispričam kako vi sve ljudi daju predlog. Odblokiranje pruge da se cijelo prst. Pa nemojte to, molim vas. To smo prošli svi ovi ljudi 10 godina. Da opet dižemo tenzije. Da opet skačemo. Ovo sve komšije. Mi se svi znamo. Vi ste nam komšije. Evo komšije su i oni. Subaca je malo. Imamo perspektivu ljudi. Krevo je malo. Ovo je skupije za ovih 30 ulica. Smirivali smo tencije. Ide pomako, ide, 51. divizija. Evo, odlično, sad smo mi na redu. Bele Bajmok. Oni imaju asfalt. Oni vas resti. Ne može Bele Bajmok. Moramo preusmjeriti zbog vanredne situacije. Mi ćemo dati predlog ovdje da se kao naša vanredna situacija. Stvarno ne može ovo. Ne, nas je strah, ljudi. Vjerujte, ima 2 sine. Ni kanalizacija, ništa, ne možemo izaći. Ne moguće da se ovdje... Čizmama ili nikako. Da, sve oni to znaju. Da su me zvali iz kola centra. Da vam kažem, fantastičan sistem. Zvali su me danas, gospodine, dobili smo iz direkcije. On gospodin zna. Zovemo komunalnu policiju, momci vrijedni, nije problem. Evo ga, ovdje je peticija od 2008. Kod gospodina Vučinića, koja je prosljeđena direkcija. Od 2008. mi je ovo. Svaku rupu imam uslikavno ja je kolega. Svaku rupu. Ovo nije šala više. 20 miliona.
Nemojte 20, dajte da u ovoj građevinskoj sezoni mi sljedeće zime možemo da prođemo. Napravite pripremu. Uzmite od železnice šljuna, garantije negdje razbaca. Nešto se mora napraviti. Nešto se mora napraviti. Ako nije, idemo i mi bez gradske kuće, vjerujte, stvarno nije bilo. Ali nećemo vikati, nećemo građati ajma. Ićemo na ekonomsku stvarnost. Otićemo po svakog Kineza, pošto ne izdaju dušu. Zvaćemo Beograd svaki Boži dan. Dignit ćemo toliko ekonomske teme. Pa neko će morati. I se slažete sa. Znači, molim, dajte predlog, dajte savjet, evo ovdje su građani. To je presnik, presnik zajedno. I neki dato, da je bilo loše. Gradonačelnik me zamolio da dođemo na njega, pošto je predsjednik skupštine na službenom putu, pa nije. Samo da kažem da je, nažalost, moramo tu, teli mi to ili ne, da pogledamo malo i unazad. Znači, ipak to je nasljeđe od stotinu i stotinu ulica u ovom gradu koje su neasfaltirane. Kao i vi ovdje, isto tako i građani drugim mesnim zajednicama, isto ovako, zahtevaju, traže i prosto ne može se sve uraditi odjednom, to morate da shvatite. Ono što može da se uradi u ovom momentu za vašu ulicu, može da se napravi priprema. Isto tako, Fond za kapitalno ulaganja, pošto je u dve godine 280 miliona uložio ovaj grad za asfaltiranje puteva i gradnju ulica, isto tako idu aplikacije i za ovu godinu, za ovu svrhu. Tako da je to jedna od alternativa, naravno. Grad u ovom momentu sopstvenih sredstava nema za izgradnju puteva, kao što je rekao Josip. Ono što je izvesno je, isto tako, to je jedna tenderska procedura pre jeseni, ne može da dođe i da danas imamo pare, ne može praktično da dođe konkretno do realizacije ovog puta. Ono što može da se uradi je priprema, da se izgrederuje, da se pospe... Ali kad prođu kamioni s punim peskom, oni gredu... Ja vam kažem da to uskoro može da se uradi. Ali oni će da uništi asfalt. Ulica Partizanskih baza je urađena isto tako. Svaka mesna zajednica ima svoju listu prioriteta koja kandiduje prema direkciji. Vaš prioritet je bila ova ulica. Međutim, sama tenderska dokumentacija, sama dokumentacija za izvođenje ovog projekta, kao i vrednost projekta, prosto nije dozvolila da ova ulica sada uđe u izgradu. Znači, što se tiče eksploatacije peska, ja ne znam po kojoj oni dozvoli, ne znam. Postavimo jednu slijepu crijevu po osnovu što svega. Znači, od direkcije za izgradnju grada, mi tražimo garancije. Znate, vrlo proste stvar. Vrlo proste stvar. Idu izbori. Zato se ovo i desilo što se desilo. Vama niko ne garantuje da ćete ostati. Sljedeće koalicije, sporazumne koalicije, Fond za kapitalne investicije neće dobiti direktora tamo do negdje septembra, oktobra. Ko će izvršiti transfer novca? Gospodo, mi imamo svoje firme i ne igramo se s novcem. Mi da se igramo, ko što se ova država i ova opština igra sa nama, ja bi zaglavio zatvora 6 mjeseci. Znači, hoćemo garancije, hoćemo nešto da se pokrene. Slažem se. Ajde ono što možete. Ali nam dajte adresu sljedeću. Da mi taj kad naspijemo put, da on ne propadne nakon 2 godine, da sljedeće godine u građevinskoj sezoni u septembru prođe asfalt. Vrlo prosta stvar. Dajte nam samo adresu. Vi ste svoj posao odradili. To je jako, jako prosto činjenje. Projekat je tu odobrenje. Znači, fali novac. Idemo pripremu, nemamo izbora. Hajde da se sljedeću zimu možemo proći. Ali hoćemo garanciju. Ako treba, da će i politički proći. Sve jedan građan dobijete 24 od 32 stranke ovdje. Stisnemo sve jednom političara, sad će svi dolaziti u Subotici da se slikaju. Od svake političke stranke ćete dobiti odobrenje.
Dobćete proglas, evo novinara, to oni možda bolje izdaju. Pa taj Čurgranski put, on je na prioritetu. Od svih 32, koliko ih imamo da vi znamo. Da vam olakšamo taj politički kompleks. Da vam kažem, znači, od 2009. takve ideje mi imamo, mi ne znamo šta da radimo. Ali je strah. Jel možete zamisliti strah? Evo je 110, u Žirali 114. Nikome garantovan posao. Nikome garantovan posao. I da se mi već ljudi uzimaju drvo za sledeću godinu zato što Tamić ne može da ide. Znate, to je strah. Nemojte da bude ekscesa, molim. Ali to su još uvijek drva, šta će biti s ljudima, znači bolesnim ljudima, starima, hitna pomoć, vatrogasci, ne daj Bože. Alternativni pravac, ako na Čorđavskom putu prelese, ako to je ova cisterna, kako će obići, kako će proći, staje saobraćaj, stane život. O to niko nije može. Studije postoje, galerija crteža postoje. Dajte ljude kompetentne, ja se vam izvinjavam, ali dajte te kompetentne koji znaju gde su pare i koji će doneti te pare. I kažu da, od ovog ćemo uzeti pare, tako može. I tu će, od tog se taj vama put. E to je prava stvar. Ovo sve, kako ćemo, šta ćemo? Crteži, ne crteži, to postoje 82. godine. To je dugo. To je jedan čovjek od 30 godina. Koji je sad već u dobri godinu. A možda ću potrebiti grubu reč ako kažem od strane vrha ovoga grada omalovažavanje ljudi koji žive na ovoj ulici. Jer vi ste ovdje došli da sastanak prođe, da kažete ono što mi znamo, da se narod raziđe i da kaže evo i ovoga puta nema ništa od toga puta. Ovoga puta ja mislim da energija ovog naroda je takva da će biti od tog puta. Kulminiralo je, kažem. I samo da vam kažem nešto, pošto smo mi pozvali medije. Ovdje, koliko vidim, ima samo štampanih medija, vidim ljudi slikaju i tako dalje. Elektronski medija nema, vjerovatno po nalogu nekom, da ne mogu da dođu, da slikaju, će biti grubih reči, preizbora i tako dalje. Ja pretpostavljam. Nije tačno. E sad, izvinjavam se, jer ne vidim ovdje da niko snima. Mislio sam na televiziju. E sad da se dogovorimo nešto. Vi ste došli ovdje kao kolateralna šteta. Vi ste došli, poslali sve, da vam kažete ono što mi znamo. Ništa drugo. Ono što smo mi obećali prošli put, obećali smo ovdje da će nas biti više. Nas ovdje ima i duplo više. Ako ne i još. Znači, mi smo svoje obećanje ispunili. Govorim nama, svima. E sad, na nama je da ovo ne zaustavi se na ovim pričama koje vi sad nama tu kažete, i prolongira se. Na nama je da mi preduzmemo korake kako ćemo vas, jer nemojte nama objašnjavati da para nema. Ima para kad se hoće. I kad treba reći problem. Tad ima para. Znači, očigledno se ovdje ide tim putem, prvo treba napraviti problem i onda se stvore pare. Mi smo ovdje spremni da treba se pravi problem, mi ćemo to kulturno, lepo i tako dalje. Nećemo mi ništa silom i tim drugim sredstvima, ali ako budemo primorani, ovdje ima svakakvih ideja, to je rekao malo pre čovjek, tako da. Poenta čitavog ovog sastanka i poruke je grad je neravnomjerno razvijen, ne može se pozorište neke ruševine iz centra grada prebacivati lakiranjem i ulepšavanjem na prozirku, pa onda da bi prozirka jedna od najvećih mesnih zajednica sa imala Dudovu šumu, koja je uvređena što prozirka sve to dobija, da. Pa ajmo onda sredstva u Dudovu šumu da bi umirili. Ali šta ćemo sa mesnom zajednicom? Da, ko ćemo je reći? Ja, ne smije da ćemo je reći. Više stanovnika nego prozirka. Nemaju vode. Ali moramo jasno danas da kažemo, jasno moramo da kažemo da je problem nastavka izgradnje širi od običnog komunalnog problema i da treba tražimo izvore iz pokrajine i toga i da je Dugi Suzana dobro tu iz trika koji znaju kako se to radi rešava i ne možemo da se umirimo sa odgovorom da grad nema para. Drugo, grad je neravnomjerno razvijen i nesumnjivo je to oci prozivke Dudove šume. Traže se tu da se na Čorđavskom putu izvori kuća, i onda kažem, ne treba se asfaltirati. Ali u Kim Šerenu, nije bilo kanalizacije, sušla se kuća. Pa šta treba tu da se desi da bi onda bio asfaltirao Čorđavski put? Ne znam šta hoćete da mi kažete. Ne znam šta hoćete da mi kažete. Ne znam da se suši kuća. Ja ću izaći sa konkretnim
predlogom da vidimo na koji način može da se reši. Ja mogu da kažem da ću pokušati da određena sredstva koja su namenjena, to što vi kažete, za određene delove gde jednostavno možda postoji mogućnost i finansijske strane dozvoljava da se to tako odradi, pod uslovom, znači, da moram sve da se dogovorim sa gospodinom gradonačelnikom da vidimo kako će to reći. Zato predlažem da se nađemo opet za 2-3 dana kada budemo obavili razgovor sa gradonačelnikom. On danas stvarno nije mogao da dođe, nije želeo čovjek da kaže da sad on se izvlači ili se ne izvlači, on ne želeo da dođe, ali jednostavno pre 2 dana je stigao iz inostranstva, a gospodin Parac je stvarno usuprot inostranstvu, znači sve možete dobiti dokumentovano, niko od njih ne želi da se izvlači, a ja ću, znači, na osnovu vaših zahteva njemu izneti i ja već moram da pripremim se da mu, da kažem, na neki način predložim način rešavanja vašeg problema. Ja težim ka tome da dobijete asfalt u svakom slučaju, a način na koji ćemo i to rešiti, ja prvo moram da okupim grupu saradnika koji mogu to da reši na taj način, što se tiče obezbezivanja sredstava. Ono što je još hoću da kažem, znači, budite sigurni da sada ste imali veoma dobar povod za ovo što se ovoga dešava. Nije mi jasno zašto je do toga ne došlo ranije, pošto ja sam, kažem, ovde, evo, opet ćemo pomenuti 2 godine, projektna dokumentacija ima i u narednih nekoliko dana ćemo vam izaći sa konkretnim stvarima što se tiče vašeg zakona. Da se lijeve želje, ja predlažem da ovdje vi ste rekli, trebalo bi da se pozvije na delegaciju pričati. Ne treba, znači da to je ono što, kao što ste bili kod mene, dovoljno. Da se predložimo ko će da dođe, ja predlažem da onda sledeći utorak ponovo budemo ovdje sa svim informacijama, zamolit ćemo ko bude išao sa gospodinom Strikovom, neka zamoli gradonačelnika da dođe i on sledeći petak tu, da na to kaže što ćemo da raditi. Znači, moje predlog, da se ovdje, jer ovo je zbog građana, nema ovdje mnogo priča, da se izabere ko će da ide na taj sastanak, da vidimo i da se mi organizujemo sljedeći utorak opet u 5 sati. To je moj predlog. Evo, ja bih nešto da kažem, jer gospodin Striko je sada rekao, znači 2-3 dana. Ajde da mi, pošto je ovaj skup, eto, mi smo stvarno voljni da rešimo ovaj problem ovdje. Vidim da su građani došli, znači želimo da se reši ovaj problem. Da ne bude to 2-3 dana, nego kako smo do sada, evo, već treći sastanak je danas, utorak, ajde da ostavimo sve za sljedeći utorak, da zamolimo gospodina Striku, Suzanu Dunici i gradonačelnika, ponovo ćemo poslati poziv, da oni dođu ovde i da nam iznesu konkretan, znači, pre bilo kakvih demonstracija ili bilo čega što ste vi planirali. Meni je drago što je ovaj skup prošao ovako mirno, fino, u jednom lepom razgovoru. Moram se reći da sljedeći utorak je neka tačka kitljena. Znači, ili će doći, da mi smo saopšteni, posle toga ćemo mi se nekako što radimo. Danas smo mi imali ideju šta da radimo, ali evo odustaćemo, ja predlažem, da odustanemo te ideje. Zaključe da se ovog sastavlja samo do zabranje transporta peska čodarskim putom za početak. Odsutno možete biti osnovan kao odlocijal direktor. A ja zatvaram ulicu koja ne postoji. I onda će svi doći. I novinari, i televizije, pošto je tako, ja je zatvaram. Dobro, složite, možete u nas. Pa ću se. Sve ćemo u 5 sati.